Drugog festivalskog dana Jameson Live Stage 15. Love Festa ugostio je između ostalih i Zoe. Mlada pevačica se prvi put publici predstavila pre 2 godine u Vrnjačkoj banji. Naša ekipa zatekla je Zoe u hotelu Fontana gde se pripremala za ponovni izlazak pred ovdašnju publiku. Ja sam došla u hotel Fontano malo na 3 dana pre nastupa da se iskuliram, da jedem zdravo, da idem u spa centar. Bila sam u teretani, ujutru probudila sam se u 6 ujutru, svako me bi preporučila malo da dođe da uživa. I verovali ili ne, ja sam mislila da nikad nisam bila u Vrnjačkoj banji i onda sam se setila da sam ja prvi svoj nastup imala u Vrnjačkoj banji na festivala pre 2 godine i da sam bila u ovom hotelu i to sam shvatila kad sam ušla. Zoe je za pesmu Eto, za koju je sama pisala tekst na Vrnjačkom karnevalu 2019. dobila nagradu za otkriće godine. Ja često čujem kako ljudi vole tu pesmu, ali ja možda... Zato što ja kad radim neki projekat, to toliko dugo traje da onda u procesu svega toga ja bukvalno to omrznem. Ali baš često čujem kako im je to omiljena pesma, onda sam ja kao stvarno, pritom sam ja pisala možda zbog toga nekako i to me onda vuče tako nostalgično, ali nekako malo mi je neprijatno kada je čujem. Osim ove, publika na Love Festu čula je i obradu pesme Nataša grupe Poslednja igra Leptira, koju je pevačica snimila i prepevala u novom aranžmanu. Se tiče tog projekta što sam radila sa Radio S, to je baš jedna situacija gde sam stvarno mislila da to ne može ispasti dobro, jer se nisam nekako videla u tome i to je bukvalno možda je omiljena pesma koju treba da izvodim. Zato što nekako sve ostale pesme nisu ni toliko za pevanje ovo, kao mogu da se uživim u to. Nedavno je objavila spot za pesmu Nirvana, njen najnoviji singl koji je uvertira za još pesama koje će biti objavljene kasnije tokom godine. Imam nekoliko projekata koje treba sada da izađu, imam tri singla koja bi trebalo do kraja godine da izađu, tako da upaklo u pripremama sam oko svega toga i u stvari vidjet ćemo će to izaći zato što to se već mesecima odugovlači, zato što ja hoću da izađe i onda zato što sam perfekcionista i onda to tako ide i ovo nanovo iz početka pa menjam aranžmana. Ja sam Nirvana sad ovaj posljednji singl 7 aranžmana sam promijenila. Znači, a ja sam ovak mislila kao ja, baš je kao, sam super za saradnju i onda mi moji saradnici kažu, ne znam, samo, stvarno ne znam kako, možda kao prijatelj, ali saradnik ne. Ja kao, tako da, ne znam, stvarno ozbiljno shvatam sve ovo, možda preozbiljno i zato tako retko, mislim, na 6-7 mjeseci izbacujem, ali nekako verujem da tu treba kvalitet da ostane, ako znam. Isto večer na terasi hotela Fontana organizovan je koktel party. Po ugledu na svetski poznate hotele, umeće barmena iz Beograda, pratila je muzika DJ Alesa.